U momentu kad sam ja trebao da odlučim šta bih studirao, ja jesam pomalo razmišljao i o nekakvoj fotografiji, s tim što u to doba, ja mislim da nominalno tako nešto je postojalo samo na valjda Dramskoj akademiji u Zagrebu. Ne znam da li je tada postojala ili je posle bila na FD u Beogradu kamera kao nekakav odsek gde se delimično učila fotografija. Inače, naknadno sam ja dosta kasnije čak oslušao jedan semestar te fotografije kod profesora Miletina. U tom momentu, dakle, kraj srednje škole, sam ja, mislim, bio stava, kao recimo što bi bili mnogi roditelji, da jednostavno fotografija uopšte nije nekakva ozbiljna stvar koja bi uopšte zahtevala neku takvu vrstu edukacije. Mislim da sve što želiš možeš sam da naučiš, ako te zanima, nego sam jednostavno upisao nešto fundamentalnije. Ja sam elektrotehnički fakultet završio u fundamentalnije u smislu tih nekih teorijskih znanja baziranih na ovim racionalnim premisama matematike i te stvari. Inače, mi se čini sad opet iz ove pozicije i iz iskustva sa mnogim mladim umetnicima da takva vrsta edukacije mislim da bi bila neophodna i da nedostaje ljudima, mladima koji se odluče samo na umetničku edukaciju, zato što mislim da ostaju uskraćeni za jako veliki broj, ajde da kažem, analitičkih aparata koji bi im omogućio da razumeju svet u kome žive, što bi se verovatno učinilo da i njihova sama umetnička praksa im bude jednostavnija. Čak krajem 90-ih, početkom 2000-ih imao nekakav angažman prilično intenzivan na Arhitektonskom fakultetu u Beogradu. U jednom momentu, to je bio onaj zakon o univerzitetu, bili su rešetke na ulozima fakulteta, bila su ono ćelava obezbeđenja, znači praktično jedno šikaniranje i studenta i profesora, znači vrlo, vrlo, vrlo ružno vreme. I neseti studenti arhitekture koji su bili prilično pasivni tokom svih protesta 90-ih, nekako nikad nisu uspevali da uhvate da budu u tim nekim prvim redovima, su tada napravili neku vrstu protesta, izašli na ulicu i ono, bili su brutalno prebijeni od ono desetina nekakvih organizovanih batinaša. To je jedna takva epizoda koja, mislim, ima je negde, ali nikada to nije. To je bilo pred 5. oktobar, tu negde. A ja sam ovdje sticam okolnosti, u isto to vreme, 99. i 2000. bio sa LED Artom u Istri, Labin, Istra, pored Istre, grad Raša, koji je podignut od strane italijanskih fašista pred Drugi svjetski rat. I ta nekakva ideja o vezi, dakle, fašizma i estetskog, inače estetsko i katastrofa je nešto što me zanima. Arhitektura, fašizam, lepo, taj grad Raša, jedan fantastično dizajniran, dakle, prelep grad, počev od urbanističkih rešenja pa do dizajna nameštaja u kućama. Meni direktno je ta neka dva događaja su bila, moje iskustva su bila povezana na način da sam ja uspeo da realizujem taj rad arhitektura i fašizam, gde sam 99. bio u Raši, 2000. sam uspeo da odem ponovo sa mojim prijateljem, drugarom, umetnikom Nenadom Andrićem, koga sam nekako jedva nagovorio da mi bude model za tog nekog lepog, androgenog čoveka gde sam se trudio da problematizujem na neki način i tu ideju rasnu i tako dalje. Rad se sastoji od 8 fotografija, ali to je taj jedan prvi rad koji sam i u stvari tek 2004. stigao da premijerno izvedem na način kako sam želeo. Nebo je opet jedan intiman, dakle, fotografski zapis nastao u logoru Dachau i tokom tog jednog mog jednodnevnog putovanja biciklom od Minhena do logora Dachau. I
Naknadno, kad sam ja sad analizirao svoje sopstvene motive, mislim da možda tada nisam ni bio svestan, ali ja mislim da je to u mom nekom intimnom doživljaju opet refleksija na 90. direktno, na, ne znam, događanja u Bosni, uglavnom, na logore, na to nekakav onako pokušaj da se uopšte razume to iskustvo, dakle, boravka u logoru. Zid, to je, dakle, serija fotografija koja je opet nastala u mojim vrlo mladim danima, gde sam ono u momentima, dakle, 89. novembar, kada je Berlinski zid praktično, prilično iznenada za sve, kada je pao, sam ja ono, se u voz, otišao sam par dana, sam bio na putovanju u Pragu i Berlinu i ta nekakva serija dokumentarnih fotografija je nešto što sam ja izvlačio u raznim kontekstima, najčešće jubilarnim u odnosu na 89. godinu. Mislim da više neću time da se bavim. Ali ono, osnovna moja neka teza je bila da to u stvari nerazumevanje srpske političke elite o značaju tog događaja je u mnogome odredilo ishod i scenario, dakle, 90. godina. Lep život koji eksis je nastao, to je sformulisan je pre 90-ih, mislim 2004. u nekom prvom izdanju, ja mislim 10 godina kasnije, 14. nešto što bi bio nekakav reenactment, dakle sa novim fotografijama i sa malo, dakle, variranim kontekstom, jer je vreme prošlo i imao sam potrebu da takvu vrstu intervencije uradim i pošavši od tih, dakle, ličnih porodičnih fotografija koje su, da kažem, lepe, kao što sam već napomenuo, se trudim da, dakle, na taj način, dakle, formiram fotografsku sliku, a opet znajući da samo iskustvo porodičnog života jeste lepo, ali to podrazumeva jako, jako puno stvari, poslova. Tim nekakvim naslovom sam u stvari, dakle, zavrteo, to je postavio tu neku sopstvenu poziciju, taj nekakav kontekst sam fiksirao na taj način. Dosta kasnije sam izveo 90. mada su neke fotografije iz 90-ih, dakle, datirane mnogo ranije pre svega toga, gde sam se opet bavio, dakle, 90-im u nekom eksplicitnijem smislu, ali opet ne onom eksplicitnom kako bi se očekivalo, nego je to opet bio neki moj intimni, lični, subjektivni reakcije na dešavanja 90-ih. I to opet neku vrstu reakcija koji su se trudili da u tom momentu na neki, ajte, pomalo subverzivan ili humorni način jednostavno podrivaju tu vrstu realnosti koja je bila sama po sebi prilično crna, znači neka vrsta samoodbrane.
i sve što postoji, dakle, upregnuto u taj nekakav sistem kapitalističke reprodukcije, tako da i danas taj tehno, s jedne strane, služi kao, ono, da se izvuče što više novaca iz džepova te dece i njihovih roditelja, sa još nekim lošim nuzefektima. I sa druge strane, do čega sam relativno nedavno došao, to je tehno kao neka vrsta biopolitičke alatke koja omogućava da se pacifizuje veliki deo te, dakle, populacije mladih ljudi koji inače u velikoj meri ne žele da se uključe u svet kakav je i imaju odbojnost. Znači, jednostavno drže se izvan tokova nekog potencijalnog bunta i tako dalje, recimo slično kao disco 70-ih u Americi. Znači, to su neka moja sadašnja razmišljanja, gde kada sam pomenuo tehno kao simptom, sam na to mislio, dakle, kada bilo koji proces pratite dugo vremena, u mogućnosti ste da vidite mnoge te nekakve vrlo fine stvari. Vidite u tom vremena kako se potpuno menja publika, kako u jednom momentu je tehno publika centar grada, Vračar stari grad i tako dalje. U jednom momentu sva ta deca krenu da slušaju Cecu, na tehno dođe obod grada i periferija. Znači, imate te neke vrste mikrotvistova koji su meni vrlo, vrlo bili zanimljivi. A svo to vreme je zaista tehno kao jedan vrlo inkluzivan, vrlo jednostavan kulturni model koji radi na nekom marketinškom nivou, dakle, gde vas liši sve te nekakve kulture, melodija i ostane taj nekakav ritam koji nam verovatno jeste nekako upisan zato što je toliko zavodljiv, to i dalje stoji kao ta nekakva struktura. I to su, mislim, neke od, evo, uvida koji su meni jako zanimljivi. I moj trud da tokom vremena menjam svoj fotografski izraz tražeći na koji način slikati tehno da on bude istinit. Praktična alatka koji u stvari meni poslužio da na jednoj seriji fotografija koja je nastajala neposredno pre nego što sam se ja upoznao sa Marijelinom knjigom, gde sam počeo da skupljam nasumično nekakav skup fotografija sa nekih mojih redovnih ruta gradom. Dakle, neki ti gradski prizori, prostori, kakve inače nisam je baš često takve stvari radio. I onda sam u stvari kod samog sebe prepoznao taj nekakav opet twist i konceptualni i stvarni. Meni je to bilo vrlo uzbudljivo i pokušao sam da tom serijom fotografija nekako to, dakle, ekspliciram. Dakle, nisam siguran, mislim, koliko sam uspela, zaista sam se potrudio i sebi i drugima, dakle, da to pokažem, da radeći sa ljudima. Jednostavno prepoznamo te neke situacije gde gledajući nešto nismo sigurni šta smo videli i vrlo često imamo ili neko vrlo negativno osjećanje, nekakav osjećaj zastrašenosti, strave ili nekako pozitivno, lepo. To bi bile nekakve te dve derivacije, te nesigurnosti u to što vidimo. Psihoanalitički koncept koga bi morali da budemo svesni, a se svakodnevno susrećemo sa njimi. Kažem, to sam sad, znači ne moramo iz nekakve tako mračne rupe svaki put da se izvlačimo nekako na silu i rukama, kao kada postoje merdevine tamo u tami koje bi nam pomogli da jednostavno bolje i lakše razumemo šta nam se događa. Serija fotografija, najnovija nekakva, gde sam krenuo eksperimentisanje sa višestrukim ekspozicijama koje u stvari dovode do tih nekih estetičnih slika koje su
odvojene od onoga što su fotografisane, to jest dobijamo neku vrstu fotografija koje ne postoje, dakle one postaju samo svojine zbog toga što ne referišu na neki realan objekt. Imamo tu nekakvu vrstu prijatnosti i to mi je bilo vrlo, mislim da je to ta neka derivacija da su Sunhanihe do koje sam došao možda slučajno, da jednostavno nam je ta stvarnost malo lepša, ali na neki vrlo onako zdrav način. Fotografske knjige je takođe jedna ta delatnost kojom se dugo bavim. Delatnost, to su dugo godina bile nekakve, dakle, sasvim lične, privatne knjige umetnika, knjige u jednom primerku ili knjige u tri ili nekada čak i pet komada. Ono što je do sada, dakle, izašlo u tom nekom formatu sam izdata, jer je to jedino realno, bilo koja druga opcija nije moguća, mada sam pokušavao, je projekat 90. i projekat Petrova radi neobavezne refleksije o vremenu, gde je ova prva knjiga izašla, dakle, posle serije izložbi, kao neka vrsta, dakle, dajte, zbirno dokumenta celog tog iskustva, tog projekta, dakle, sa fotografijama, sa pripadajućim tekstovima i sa tim opet nekakvim kontekstom i iskustvom izlaganja. A opet, Petrova radi neobavezne refleksije o vremenu je jedna zaista vrlo mala intimna knjiga u koju su ušle fotografije iz gotovo desetogodišnjeg perioda, a mesto dešavanja je jedna bašta, vrt u Petrovaradinu, u stvari to je vrt umetnika Nikole Džafa. I iz tog jednog ličnog intimnog iskustva sam ja napravio seriju fotografija koja je opet na neki način elaborirana. Radim sa ljudima koje volim, koje razumem, koje podržavam i u tom smislu je meni bilo zaista beskrajno lako i jednostavno sve te nekakve saradnje su mi bile lake i jednostavne. Ni sa kim od ovo, ajde, troje pomenutih aktera mi nismo imali niti naročita dogovaranja, niti nekakve komplikovane načine kako ćemo sve to da izvedemo, jednostavno bi taj nekakav događaj krenuo da se odvija, ja bih to fotografisao i to je to. Mislim, čak mi je recimo zanimljivo sa Nenadom Raskovićem, gde sam, čini mi se, najkompleksnije, najkompletnije sam se bavio njime, mi apsolutno ništa se nismo dogovarali. Znači, potpuno bez reči, ono, hoćemo, hoćemo, i onda se to dogodi i bude super i bude vrlo efikasno, minimum vremena. Znači, na neki način ja sam potpuno razumeo o čemu se tu radi. Ja mislim da i ta druga strana
bila na neki način inspirisana, zato što mi se čini da te slike koje su rezultat te saradnje imaju tu neku vrstu autentičnosti. Mislim da je to jednostavno da radi. Moj recept je, ne znam šta da kažem, znači morate voleti, razumeti to što se događa i performeri su jako zahvalni, dakle ta neka vrsta ekstrovertnosti zahteva posmatrača, tako da fotograf je njihov prirodni saveznik, tako da je to jedna privilegovana pozicija. Šta uopšte sa fotografijom danas? S jedne strane, ta vrsta, to bi što je ni hiperprodukcija, nego ne znam kako bi se označilo, dakle, ali u svakom slučaju produkcija čiji mini, ne znam, hiljaditi deo ne možemo nikako ni pregledati, dakle, ova je dovela do kraja tu jednu, dakle, osobinu fotografije, to ta nekakva banalnost, dakle, taj jedan klik i eto vama sličice i to je to, dakle, užasno jednostavno i banalno. A opet, sa druge strane, je otvorilo taj neki prostor da pokušamo da nađemo taj neki drugi prostor, druge načine upotrebe koji su većinom na strani recepcije, znači čitanja, razmišljanja onoga što nam fotografije donose. I sa druge strane, što je meni bitno, dakle, neko to smišljanje načina, koncepata i smeštanje fotografija u prostor, u galeriju, što je, ja mislim, još jedno od, dakle, iskustava koje jeste nezamenljivo i koje meni je, dakle, veoma inspirativno. I, kažem, s jedne strane, ta hiperprodukcija je učinila da ovaj drugi pol nekako se vrlo jasno označi i bude vidljiv i bude nam tu sve jasno šta je šta.